Pa generalno zadovoljan sam, dobri su uslovi za rad, dobar je stadion, lep grad. Što je najvažnije, navijači su tu da nas podrže u što većem broju. Pa generalno zadovoljan sam. Pobedili smo 5-2, što je najvažnije. Ja sam odigrao dobru utakmicu, ali najvažnije je da je ekipa odigrala dobro i da smo pobedili, što se tiče prve utakmice. Pa malo sam se raspitao kod drugara. Video sam da je ozbiljan klub, da ima ozbiljne ambicije i da se uđe u ekstra klasu i da se tamo zadržimo, naravno. Pa svidjela mi se organizacija na prvom mestu, posle toga navijači, stadion, lep je grad, uslovi za trening su isto veoma dobri, imamo dobre terene za trening. I svidio mi se generalno stručni štab, trener, hoće da se igra fudbal, što ja volim. Pa generalno volim ofanzivan fudbal, što se ovde igra, zato sam i došao, jer igramo ka napred, cilj je da se postignu što više golova. Ja sam igrao krilo u mlađim kategorijama, tako da volim da igram pas, da se centrira, da se šutira. Volim ofanzivan fudbal. Pa počeo sam u FK Veterniku, to je mesto pored Novog Sada, sa 6 godina. Sa drugarima iz vrtića, iz zabavišta sam bukvalno krenuo da igram. I tako sam krenuo. Ne, igrao sam vingera do 20. godine. Pa generalno, kad sam počeo, voleo sam Ronaldinha. Njega sam gledao stalno i voleo sam generalno Barcelonu. Pa cilj mi je da uđemo kao i svima u ekstra klasu i cilj mi je da ostanem što duže godina u LKS-u i da ostvarim dobar trag. Ja sam krenuo sa učenjem i nadam se da će da u što kraćem vremenskom periodu naučim. Generalno pripreme, malo su možda bile teže, ali i uslovi za rad su i ovde i tamo pod snegom, tako da se i ovde i tamo radi na veštačkoj travi, tako da uglavnom i vreme i treninzi su slični. Iskreno da nije bila Stipe, ne bi znao kako da funkcionišem u početcima, tako da mi je bio mnogo važan i zahvaljujem se ovom prilikom što mi je uspeo da pomogne u svemu što sam ga pitao i što je trebalo da uradim. Pa generalno opušten, vredan, nasmejan. Pa generalno volim da gledam filmove, volim malo da se edukujem oko ishrane, oko oporavka, pročitam knjigu. Baš generalno što se mene tiče, mislim da iz utakmice u utakmicu će biti sve bolje i bolje. Sad vidjet ćemo, ne zavisi od mene i od ekipe kako budemo igrali, ali mislim da ide ka dobrom putu. Pa generalno imam, motiv mi je da radim na svakom treningu jako i moj neki moto je ako radim jako da će da mi se vrati na utakmici. Pa generalno drago mi je što smo se upoznali i što sarađujemo. Čujemo se svaki dan, dosta mi on pomaže, pita. Tako da generalno u odličnim smo odnosima i drago mi je što sam ga upoznao.
doći će da gleda utakmicu u nedelju. Pa mogu da kažem da ćemo da odigramo jednu dobru utakmicu i da idemo na pobedu. Od nas se očekuju pobjede ako želimo da uđemo u ekstra klasu, a to ćemo i da ostvarimo. Igramo napadački fudbal, dajemo puno golova, što mi se sviđa i nadam se da ćemo da pobjedimo u nedelju. I... Možda da pozovem da dođu navijači u što većem broju da nas podrže, znači će nam njihova podrška, da ostvarimo zacrtan cilj i naš i njihov, da to je to.